Ćao, ja sam Banja, ja sam dobar dečko, zovu me Delkor, najčešće neki me zovu Mek Vanjko, neki Vanjko Kraljević, neki me tako zovu. Ne, idemo dalje, ne moraš da prekidaš uopšte, a neki me ne zovu uopšte, i malo mi krivo, ali dobro šta da se radi. Moje repersko ime je Delkor, kucaj tamo, tak, D-E-L-K-O-R. I nemoj Delkor da me zovete više, bre. Znači vi iz Beograda i tamo. Znači Delkor. Zato što niko to ne radi. I onda ja volim da sam buntovnik. Ceo život me nerviralo kad ustanu ljudi, kad smo u školu, recimo, išli. I onda prozove profesorka nekog da odgovara, a svi smo iz Leskovac, pa i profesorka. I onda on počne da se utepuje nešto, a pola nije pravilno uopšte, ali on misli da jeste. I meni je uvek bilo glupo da se sad ja pravim da sam ja neki drugi. I to je glavni razlog što ja negujem taj dijalekt, zato što to sam ja. Ako ja krenem sad da pričam pravilno, što ne znači da neću, ću se osjećam kao da glumim jer ću da glumim zapravo. To može sada da se koristi za celokupnu situaciju u Srbiji. Znači, svima nama treba jedna vađenka od sistema, iz ove države, buđave. Treba nam generalno beg nekakav. Najemotivnija pesma, znači Sinoć nisi bila tu, to je pesma koju ono, stvarno ne volim da čujem, jer uvek se rastužim. Jer se radi o bezgraničnoj ljubavi, znači neizmerna ljubavi u pitanju, bezuslovna. Znači tu govorim kako ja u stvari volim šta god bilo, koliko god puta me ona prevarila, s kim god bila, ja i dalje volim. A pesma je, naravno, o rakiji. Najveća publika definitivno Marcello, onaj u halu sportova 2015. ako se ne varam, ili 16. tako nešto. Bilo je 500.000 ljudi. Znači više ljudi nego što je za Vučića glasalo. Šalim se, ne znam koliko je ljudi bilo, ali za mene ono bilo, svi ljudi na svetu su došli i gledaju me mene sad. I što je najveće, nije mi ni glupo bilo. Jer konačno, tu sam s mikrofon u ruke, niko nije glasniji od mene. Spremamo spotove za 2020. godinu. Ne znam koliko će snimimo, ali planiramo da svaki mesec neko od nas izbaci makar jedan spot. Uz to imamo neke reklame za modni brend koji moj drugar Nebojša Mrak pokreće. Bez je spremio ceo album. I to je sad, na to smo fokusirani sad. Na novu muziku i na nove spotove. To radimo ceo dan, svaki dan. Vrlo često neuspešno. Ali ovo što je uspešno je najbolje na svetu. Deci i ljudima koji hoće da se bave ozbiljnom muzikom, preporučio bi da uzmu i da uče o tome na YouTube, ima milion bloga, i da izbrišu Instagram i Facebook i sve ostale društvene mreže iz telefon, i da ne slušaju to što je trenutno najpopularnije, jer svi isto zvuče jebeno. Ako hoće da naprave neku karijeru od toga, a ne samo da ispucaju par hita, da zarade neki dinar i da ih par godine vole devojčice,
mora se iscimaju da vide šta oni tu mogu da pruže, kakvu muziku oni vole da slušaju i da rade i zašto.